Gospodine predsjedniče, krenula je jedna godina koja će biti karakteristična i veoma interesantna. U ostalom, u ovih vaših 13 godina sve su bile za sebe karakteristične i drugačije jedna od druge. Međutim, ne samo zbog izbora, već i zbog nastojanja Srbije da uđe u Evropsku uniju, mnogo toga će biti drugačije, ja bih rekao, zahtevnije. Ovaj razgovor u svojoj osnovi, pored ostalog, ima za cilj upravo i to. Da čujemo kako će lokalne samouprave doživljavati i nastojati da budu blizu, da tako kažem, Evropske unije. No, pre nego krenemo u sve to, ja ću vas pitati ono što je u ovom trenutku aktuelno, odnosno značajno, a tiče se prvog meseca i ovo desetak dana drugog meseca. Opština kao jedna velika kuća privredna, kako poslujete? Kao što smo poslovali u 2015. godini, nastavljamo i 2016. poprilično dobro, dakle, likvidni smo, nemamo nikakvih obaveza prema izvođačima radova ili prema našim korisnicima, sve je isplaćeno na vreme. Pripremili smo rebalans budžeta i raspodelit ćemo nekih preko 170 miliona dinara na korisnike, od toga najveći deo na Direkciju za izgradnju grada. Januar mesec koji je uvek najmirniji mesec što se tiče prihoda je sasvim solidan od idealnih prihoda, znači ako uzmete 12 meseci i podelite 100 sa 12, to je negde 8,33, mi smo preko 7% ostvarili prihode. Tako da sam siguran da će se prihodi na nivou 12-mesečnih, odnosno za svih 12 meseci ostvariti na nivou idealnih čak i više. S obzirom da se menjaju neke propisi što se tiče poreskog sistema i tako dalje, kakva su ubiranja sa terena, da tako kažem, a kako se država ponaša? Poreski prihodi su najizdašniji i najveći deo prihoda u budžetu lokalne samouprave. Dakle, normalni su u toku januara, uvek imate, kažem, januar neki tihi mesec kad svi pokušavaju da isplate što je moguće više obaveza u decembru, da u januaru samo malo prežive, ali kažem vam, i u tom januaru smo dobro poslovali, to je najava da će u narednim mesecima biti bolje. Sad što se tiče države, sve najave koje idu prema lokalnim samoupravama nisu dobre, ja bih rekao čak grozne. Ne shvataju oni život u lokalnim samoupravama, misle da se živi u kabinetima u Beogradu, ne, živi se u lokalnim samoupravama, u mesnim zajednicama, tu se odvija sav život. I sport, i kultura, i mediji, i nevladine organizacije, i zaposlenja, sve se odvija na nivou lokalne samouprave. I najava smanjenja zarada, najava i pretnja obustavom transfera, smanjenjem troškova, autistično ponašanje Ministarstva financije uopšte ne stoji na dobro. Vi i ja smo o tome razgovarali, stalna konferencija gradova je imala svoj stav, NALED takođe, nije mi to tema i o tome nećemo, ali samo da konstatujete da se nadamo da 2017. neće biti takvo, što se tiče finansiranja. Pa, ne znam, vidjet ćemo, dakle, ostali su gluvi na zahteve naše, dakle, mi smo sagradili bazen, kako da zaposlimo ljudi. Mi smo sagradili bazen kako da održavamo objekat. Mi imamo manjak ljudi u lokalnom samoupravi, u komunalcu, u direkciji, u vodovodu. Ne daju zapošljavanje. Dakle, jedan autizam, pre svega Ministarstva financije i Ministarstva za lokalnom samoupravi, po mene su to najslabije karike, ti ministri. O tome ćemo malo kasnije razgovarati. Sad prelazim na ono što sam rekao u uvodu. Ova godina, kao i prethodna, kada smo dobili to poglavlje, biće dosta izazovno i za lokalne samouprave da se uklope u zahteve koje postavlja Evropska unija. Sa jedne strane biće teško, a sa druge strane ćemo se urediti u mnogim stvarima. A evo, tu je ključ problema. Dakle, preko 70% propisa Evropske unije se odnosi i primenjuje na lokalne samouprave, odnosno primenjuje ih lokalne samouprave. Ako vi ne ojačate kapacitete lokalnim samoupravama i ne date im mogućnost razvoja, onda ste zaustavili put Srbije ka Evropskoj uniji. Dakle, ne možete vi u crnoj travi ili babušnici da razvijate evropske propise ako ne dozvolite da ta lokalna samouprava diše, ima novca, ima zaposle nekog stručnjaka. Ne možete da pričate o kvalitetu života u Evropskoj uniji ako ostanete gluvi na zahtev da u bazenu treba da rade spasioci. Dakle, treba malo pogledati gde se odvija život i
Puno puta sam rekao, voz ka Evropskoj uniji ide brzinom najsporijeg vagona. Ne ide brzinom Beograda, nego ide brzinom Babušnice i Dimitrovgrada. Dakle, i te opštine morate razvijati. E sad, s obzirom na te zahteve koje postavlja Evropska unija, i svako od nas ima svoj stav, da ili ne i tako dalje, ali će se makar urediti mnoge stvari i sistem. Koliko je lokalna samouprava, naša Pirotska, Pirot je dobar primer, pa sad sa te pozicije vas pitam, koliko su i zaposleni ovde kod vas sveukupno razumeli da je prestrojavanje neophodno, a Pirot je prema brojnim drugim institucijama, hajde zahvaljujući možda i vašem razumevanju, uključenju i u naredi, u stalnu konferenciju gradova, praćenju brojnih aktivnosti i zahteva koje postavlja Evropska unija, ima dobre reference. Ali ovi ljudi koje srećete ovde po kancelarijama, u kojoj meri oni to razumeju? Ljudi su uplašeni za svoj posao, za svoje plate, ljudi su uplašeni za svoje porodice i malo toga razumeju ili su spremni da se usavršavaju ako im ne date motiv. Šta mi pokušavamo? Dakle, pokušavamo da ih uključimo u razne projekte i to što ste vi rekli, u projekte koje finansira Evropska unija preko graničnih projekata i u mnoge projekte koje smo mi učestvovali sa raznim ministarstvima, izgradnje infrastrukture, izrade raznih strategija, u projekte gde su uključene organizacije kao što su GTC, KFE, dakle, međunarodni donatori, i oni tu vide neku satisfakciju. Ali, sa druge strane, žele da se njihov rad poštuje i plati i nemaju puno vremena za usavršavanje, jer jednostavno tako funkcioniše birokratija. Ja sam ovde već 12-13 godina i pokušali smo da za to vreme kadrovski menjamo opštinu, a i dalje mislim da nismo dovoljno efikasni. A zamislite kakva je tek javna uprava na nivou države. I kada ljudi poput premijera govore da je teško menjati javnu upravu, potpuno su u pravu. Jer najteži otpor se pruža i za reforme, i za usavršavanje od ljudi koji su učmali i koji godinama su navikli da rade jedan isti posao i koji kažu ja najbolje znam. Malo pre sam rekao i obratio se vama lično za vaše zasluge da ste prepoznali šta znači biti blizak evropskim fondovima i Evropskoj uniji. Pirot je to izdašno u poslednje vreme umeo da koristi, tu su i pa fondove, tu je CARS, tu je Exchange, MISP i tako dalje. Dakle, mi smo uspeli, što je jako značajno, da dobijemo novac sa strane, a u onom drugom delu ću vas kasnije pitati, najpre mi to prokomentarišite. Pa da, to ide uvijek korak po korak, kada ostvarite neki dobar program i ljudi se angažuju i vidi se to na terenu i da je cilj ostvaren, onda obično donatori žele da nastave da rade, onda drugi donatori čuju da ste vi efikasni, pa lakše prođu neki vaši projekti, pa onda mi steknemo malo iskustva i proširimo planove i ciljeve, pa na drugim konkursima takođe damo dobre projekte i to ide jedno sa drugim, dakle uspeh se povećava. E sad, ono što je jako bitno, to je budžetske pare, da. Međutim, veoma je značajno dobiti novac sa strane. Ponavljam to i tu očekujem od vas još koji detalj. Mi smo zaista dosta para, ne znam, sad kad bi to pretočili u milione evra i projekte koji su tu oko nas, objekte, dosta toga iskoristili, što ide u onom pravcu. Evropska unija, da. Da smo se mi razvijali tempom koji samo budžet pruža, bez obzira koliko je naš budžet stabilan, uradili bi manje od pola posla koji smo uradili za ovih 12 godina zajedno sa našim partnerima. A u te partnere prvenstveno ubrajam vladu Srbije, jer zaista je puno pomoglo u proteklom periodu, da ne nabrajamo sve objekte. Ubrajam Evropsku uniju, ubrajam neke ambasade i ubrajam, kad kažem Evropsku uniju, Evropsku uniju kao Evropsku komisiju, ali i Evropsku uniju kao pojedine države, kao što je Nemačka razvojna banka KFE, kao što je Nemački program GTC, kao što su neke druge pomoći GIZ. Dakle, mi smo uspevali da u okviru našeg redovnog budžeta opredelimo ili izvučemo ili navučemo ili obezbedimo, kako god hoćete izraziti se, još negde sigurno 50% više novca za investicije i to pre svega za kapitalne investicije. Ja bih rekao da je to borba samo za opstanak, već i za brži razvoj. Svi oni koji su prepoznali
Svi oni koji umeju da čitaju, da tako kažem, poruke Evropske unije i poruke fondova, svi oni koji su napravili timove za projekte, mislim ovde na lokal, ima i škola i doma kulture i sportskog centra. I sve to treba da uradite u nekim granicama da ne zaposlite nove ljude, da ih ne nagradite malo više. Što je uzam prosto. Što je vrlo teško, ali evo ja se uzdam u poruku premijera kad je otvarao fabriku Geoks u Vranju, kad je rekao da i jug Srbije treba da živi. Dakle, ja se potpuno slažem, treba malo više obratiti pažnju na jugoistok Srbije, jer se tu brane neke vrednosti i evropske, i sprečavanje raseljavanja, odnosno unutrašnje migracije, i borba protiv siromaštva, i borba za zaposlenje. I to je prava stvar, dakle, obratiti malo više pažnju na ove rubne delove Srbije. Vraćam se samo jednim delom na ovo što smo malo pregovorili o zaposlenima. Ima dosta toga što se promenilo. I što se legalizacije tiče, i što se tiče građevinskih dozvola. Mi imamo nesreću, već je to zahvaljujući domaćinskom ponašanju, to da nemamo višak zaposlenih. Ali i to je takođe još jedna poruka koja stiže. Mi nemamo višak zaposlenih. Tako mi je. Imamo potrebe za zapošljavanje. A sa druge strane, kad pitate ministarku kad ćemo zaposliti ljudi... Čuli ste onaj reklamu? Pa da nećemo moći. Pa zašto onda donosimo odluku o broju zaposlenih? Samo izgleda za one opštine koje treba da smanjuju. I uvek smo mi efikasni, pomalo kažnjeni. Dakle, molim, smanjite tamo gde je višak, tamo gde je manjak, dopustite nam da zaposlimo i da radimo. Malo pre ste lepo rekli, naš budžet je negdje 1.700.000. Nije mali, para nikada dosta, ali onako zvuči veoma lepo i gde god krenem u koji grad i govorim o tome, svi komentarišu Pirot po mnogim pozitivnim stvarima. Dakle, naše pare, da tako kažem, ostale su ovde za one životne male stvari i za socijalno davanja i za ostale oblasti, za nadgradnju, da tako kažem. Ostalo je, naravno, dakle, mi potpuno vodimo računa o sportistima, o sportskim stipendijama, o studentima, o mogućnostima za usavršavanje, o stručnoj praksi, evo sad je konkurs za stručnu praksu, dakle mladi ljudi koji su završili fakultete mogu da se javljaju da obave stručnu praksu, obezbedili smo novac za to, podrška zapošljavanju, ali i podrška porodici. Znači, kroz razna socijalna davanja, za treće dete, za prvo dete. Sada ćemo u predlogu rebalansa predložiti da svako dete koje polazi u prvi razred, a korisnik je materijalnog dečijeg dodatka, dobije 10.000 dinara pred polazak u školu. Dakle, mislimo da dečiji dodatak ne treba da bude socijalna kategorija kako sada jeste i da su ti ljudi zaista u teškoj situaciji, nego da im pomognemo da se i opreme za školu. To je još novi vid socijalne zaštite. Vodimo računa i o starima. Svi preko 65 godina imaju besplatan prevoz u gradu i prigradskim naseljima. Dakle, za sve to je podloga jedan dobar budžet. Pored toga, naravno, o zaposlenima, o dečjem vrtiću, o osnovnom i srednjem obrazovanju, o investicijama u tim školama i tim ustanovama i o investicijama u mesnim zajednicama. Dakle, vrlo je multidisciplinaran prilaz kada govorite o budžetu i o radu u lokalnoj samoupravi, jer za sve treba imati sluha. Za nekog ko živi u ulici, ne znam, tamo Kapetana Karanovića, njegovo parče neuređenog trotoara je mnogo bitnije nego za to što sam ja rekao da će neko dobiti 10.000 dinara. Ali za onog ko očekuje tih 10.000 dinara je mnogo bitnije nego parče trotoara u ulici Kapetana Karanovića. Dakle, morate da nađete načina da što je moguće veći broj ljudi i korisnika budžeta vidi da opština brine o njima. Ako vam kažem da je preko 800 ljudi, odnosno 800 poljoprivrednih gazdinstava prošle godine bilo korisnik našeg fonda za razvoj poljoprivrede i sretnete nekog na ulici ko vam kaže da nije ni očekivao da će tako brzo dobiti novac, a i ne poznaje vas, to su sve stvari koje vam kazuju da različite grupe ljudi vide da budžet dobro funkcioniše i da je dobro odmeren i da je usmeren ka različitim populacijama. Dakle, ne može samo jedno. Neko kaže samo infrastruktura i kraj. Neko kaže ajmo 100-200 miliona za zapošljavanje. Ja kažem da, ali gde i kako? Onda da ostavimo ponor bez vode. A sad ćemo da završimo jedan veliki projekat koji znači život za selo. Nije malo, 20 miliona. Blizu 30. Da. Dakle, mi smo, ja sam puno puta govorio, mi završavamo više decenijske projekte. E, o tome hoću da još malo kažete. Ono što je neko gurao u stranu više decenija,
mi zadnje 10 decenije to završavamo, jedno po jedno. I dosta toga baš iz tih budžetskih para, zahvaljujući ovim projektima... Pa budžetske pare su ostale. Evo sad smo sa direktorom direkcije razgovarali o dva konkursa koje je raspisalo Ministarstvo privrede. Jedan je konkurs za uređenje industrijskih zona, a drugi je konkurs za sredstva iz Evropske investicione banke. U oba konkursa piše da je u budžetu predviđen novac za izgradnju tih projekata. To znači da ste morali pre toga... To je preduslov. To je preduslov, ali da bi došli do budžeta, vi morate da rešite imovinsko-pravne odnose, da napravite projektnu dokumentaciju, da rešite brdo administrativnih problema i problema na terenu, da predvidite novac i da onda negde konkurišete. I mi ćemo vjerojatno konkurisati za saobraćajnicu 1 u industrijskoj zoni, iako smo opredelili 44 miliona dinara za tu saobraćajnicu i mogli bi vjerojatno da je počnemo za nekih 15-20 dana. Ali ćemo konkurisati sa tom dokumentacijom, pošto imamo predviđeni novac, uradili smo sve što se tiče projekata, i ako dobijemo podršku Ministarstva privrede, onda će deo tog novca, a radi se o 60% podrške, biti usmeren na rešavanje nekih drugih stvari. Vratit ću se kapitalnim investicijama, ali samo još ovo, iz budžetskih para se pokrivaju potrebe i obrazovanja, i kulture, i sporta, gde pilot ima... Razgovaram sa kolegama iz drugih gradova gde pilot ima značajno mesto kad me pitaju koliko za sport, pa kad kažem oni se iznenade. Koliko za kulturu, kad kažem oni se iznenade. Dakle, u toj politici, to što ste rekli, svi imaju pravo da žive i svi imaju potrebe. Predškolsko obrazovanje 120 miliona, osnovno i srednje obrazovanje 120 miliona, blizu. Kultura 80 miliona, sport preko 50, poljoprivreda 50. Samo tih nekoliko brojeva vam kažu koliko opština brine o svim strukturama društva. E sad, o kapitalnim investicijama još ponešto, izgradilo se dosta. Ono što sam čuo ovih dana da se pominje, to je, možda je to naša želja, ali sam negdje izvukao informaciju da se pominje otvoreni bazen, fabrika za pričišćavanje vode. Hajde da vas sad tako pitam, da li nam imate još neko izrađenje? Uvek imate projekte na kojima radite i projekte koje planirate. Dakle, otvoreni bazen ili kupalište otvoreno je projekat koji se planira i na kome se za sada radi na nivou dokumentacije. Pa, još uvek ne. Postrojenje za lokacija? Pa lokacija se zna, lokacija smo više puta rekli, lokacija iza teniskih terena, između Keja i ulice Drugi Ring i Toplane. Dakle, to je ta lokacija. Ali o tom potom, dakle, uvek su ranije političari bolovali od toga što prerano najave stvar. I onda kada potrošite vreme koje je potpuno normalno da bi rešili, rekao sam već, imovinsko-pravne odnose i da napravite projektnu dokumentaciju i kada dođete do pitanja finansiranja, ljudi već kažu, pa još kad pričate o tom? Dakle, ja izbegavam da prerano najavim stvar, ali to su neki planovi. A postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, pa tu smo daleko odmakli, ali... Ja mislim da je stvar, da je loptica kod države, jer ona treba da potpiše generalni ugovor sa KFE-om. Mi smo potpisali predugovor, odredili urbanistički gde bi postrojenje trebalo da bude, očekuje nas da kupimo zemljište i imovinu i da počnemo da gradimo. Mislim da su to periodi 2017, 18, 19, a više nego 2016. Malo čas ste pomenuli, ali hoću da zaokružimo. Opština iz godine u godinu sve više čini za prirodni ambijent, mada to u principu u zakonu o lokalnoj samoupravi ne stoji kao obaveza. Ali, evo, povećali ste fond za poljoprivredu, pre neki dan potpisali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Šta još o tih detalja možete da kažete? U zakonu o lokalnoj samoupravi piše da je lokalna samouprava ima zakonske osnove za razvoj lokalne ekonomije. Ali to ne znači da mi subvencionišemo ili dajemo pare nekim preduzećima. Dakle, slušali smo razne gluposti, dajte pare, ne znam, nekom preduzeću umjesto da je propalo, ja pitam na osnovu čega da dam pare. I šta ako to preduzeće ponovo propadne, čije smo mi pare dali i koji je zakonski osnov? Dakle, opština brine o ambijentu, dakle, uređenju infrastrukture, podizanju kvaliteta života, poboljšanju tih administrativnih procedura. Mi nismo džabe dobili nekoliko puta i nekoliko puta prošli kroz kontrolu i ponovo pozitivno ocenjeni da smo opština sa pozitivnim poslovnim okruženjem, sa uređenim procedurama,
sa opština koja je na nivou čitave Srbije uz Rumu i sad je dobila još neki grad prepoznata u regionu, Hrvatska, Bosna, Makedonija, sad ulazi u to i Crna Gora, prepoznati po slobodnoj zoni. Mi smo puno para uložili na proširenje industrijske zone. Evo, uskoro ćemo obići tamo dve fabrike, jedna je D Company koja je završena, da vidimo šta su tamo uradili, da im predamo upotrebnu dozvolu. Jesu se bilo uspešno fabrike. Da ne pričamo o Tigar Tiresu i o svakodnevnim razgovorima sa ljudima iz Tigar Tiresa. Evo, pre 2-3 dana smo razgovarali o toj saobraćajnici 1, o raznim drugim problemima koji treba da se dovrše da bi oni dobili upotrebnu dozvolu i uknjižili objekte novoizgrađene, o otvaranju valjare koja se najavljuje i tako dalje, i tako dalje. Sa druge strane, saradnja sa koridorom, pre neki dan smo bili u ministarstvu da vidimo, i tu smo se uključivali kod vas, da vidimo šta sa deponijom, šta sa pozemištem, šta sa alternativnim putem, ja postavljam pitanje šta sa gasovodom, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mnogi su poslovi na nivou lokalne samouprave koji su vezane za ekonomiju, da ne pominjemo HELP ili da ga baš pominjemo. Evo, danas u 13 časova imamo još jedan sastanak sa HELP-om da vidimo šta i kako dalje, gde je već 500 ljudi koristilo te subvencije od 2 do 2.500 eura, gde smo podržali kooperativa, kao što je kooperativa za proizvodnju peglanih kobasica, kao što je udruženje građana koji se bave reciklažom, pa vidite ove ljude, Rome, koji voze tricikle, koji imaju prese i tako dalje. Sve je to na nivou podizanja nekih lokalnih ekonomija. I najbolje je kad ljudi imaju privatno preduzeće, malo gazdinstvo gde rade za sebe. Da li razmišljate još možda o nekim olakšicama kada je u pitanju investiranje u neku firmu, u razvoj? Evo, razmišljam i vi ponekad imate sreću da ja iako kažem da ne volim najave ili neke događanje u najavi, kažem nešto ekskluzivno. Pa evo, mi smo, razmišljamo da postavimo najinteresantnija opština po uslovima za razvoj IT sektora. Pošto se mnogo mladih bave tim sektorom, pošto ima i tih takozvanih freelancera koji rade samostalno, ima i već i malih firmi koji programiraju i to možda će delovati čudno ljudima, ali mi imamo u Pirotu firme koje programski rade za Amerikance, za Engleze. Dobio sam juče prekjuče podatak od jedne firme koja uređuje prodaju karata londonskom pozorištu, verovali ili ne. I pošto ja to vidim da postoji taj prikriveni sloj ljudi koji se time bave, rešili smo da formiramo komisiju koja će razmisliti o tome kako da Pirot učinimo najatraktivnijom opštinom za razvoj IT sektora u Srbiji. Uzeli smo dvoje ljudi iz prakse, uzeli smo direktora IT sektora iz Tigar Tiresa, uzeli smo pravnika i profesora tehničke škole i ta komisija će u narednom periodu nama reći šta možemo mi kao opština da učinimo za razvoj tog sektora, jer su to moderne tehnologije, dobra je zarada, možete da radite od kuće, transfer znanja, pospešujete ljude da ne odlaze ni u Niš, Beograd, ni u inostranstvo, nego da rade odavde i ja sam siguran da ćemo mi to uradite. Evo, to vam je najava, ja mislim da ćemo o tome posebno pričati, a mi smo kao lokalna samouprava spremni mnogo toga da pomognemo tom sektoru. E, vidite, sad dajete šlagvort za ono što hoće da definišem kada ste vi kao ličnost u pitanju, ali i kada je u pitanju i kompletan razvoj Pirota. Ovo što ste sada rekli, to je pogledavanje u budućnost. U životu je jako bitno ko se prvi seti, ko prvi krene. Tako je, prekrenut ću vas, ali to će, evo, vidite sad, kad vi to budete objavili, krenut će to da koriste mnogi u svojim predizbornim aktivnostima. Sećate se izbornog ciklusa 2008-2012. kad sam ja rekao da će svi na narednim izborima raditi bazen. Pa su svi počeli da pričaju o bazenu, a kad su videli da zbog promene izbora to ide malo traljavije i sporije nego što je bilo, onda su svi počeli da kritikuju, a onda sad svima su usta zatvorena kad vidite hiljade ljudi, hiljadu kupača, hiljadu dece na bazenu. Tako će biti sa mnogim stvarima koje su u najavi dobre, ali treba da verujete da li neko može da ih ostvari ili ne. Ja u svoje ciljeve čvrsto verujem i uporan sam, i evo, pokazalo se iz 12-13 godina da ih ostvarujem. Dobro, neko može da pokuša da kopira ideju, međutim, filozofiju, način razmišljanja, način rešavanja problema, pogledavanje u budućnost, to ne mogu da vam uzmu. Ne mogu da vam uzmu to što imate dobru poziciju, recimo na bilo kakvom skupu na najvišem nivou, što ste član upravnog odbora naroda, stalne konferencije i grada. To se gradi.
Tako je. Tako da sve to na neki način... Nekome to izgleda lako. Pojavite se u nekom okruženju i uvažili ste. To nije tačno. Ja da razgovarajte samo. To se gradi iz godine u godinu. To se prenosi sa usta na usta. Dakle, kada sa nekom... Ovako, dakle, kad razgovarate i kad uradite neku dobru stvar sa nekim investitorom, onda on priča dobro o vama. Pa taj treći čuje i kaže, čuo sam, došao sam, želim da pitam, da pričam. Nisam slučajno ovo rekao jer sveukupno sve to rezultiralo je i ja to stalno ponavljam jer mi je drago kao Piroćancu, odavde sam iznikao da tako kažem, da smo postali mali veliki grad, ali sve to nije slučajno. Ova kompletna priča o kojoj govorite u stvari je step on step, korak po korak dovela do ovde. Tako je, ja sam i u prošlom intervju rekao, malo ljudi u Pirotu je bilo, malo ih je sada i malo će ih biti u budućnosti ko može da prebaci preko Sićevačke klisure. A takvi ljudi su potrebni gradu. I ti koji prebacuju Sićevačku klisuru, stižu do Beograda, treba da budu podržani od šire lokalne zajednice, da upotrebim taj izraz. E sad, gospodine Vasiću, prelazimo na onaj poslednji deo. Mi smo se dogovorili da ovaj razgovor traje negde pola sata, nadam se da nećemo preskočiti. Raspisani su svi mogući izbori. Vi kažete na to? Ja kažem na to da volim izbore. I svake četvrte godine volim tu atmosferu oko izbora. Izbornih rezultata se ne bojim, jer ako se bojite da izgubite, onda ne treba da ulazite u trku. Ali smo do sad pobeđivali i nadam se će tako biti i nadalje. Dobro, ovo što ste rekli tiče se više lokalnih izbora. Pokrajinski vas ne interesuju, a kako komentarišate republički? Pa mislim da republički izbori će biti... Mnogi kažu da nam nisu bili potrebni. Mnogi kažu da nam nisu bili potrebni, ali ja poštujem odluku vodeće stranke i premijera koji je dobro razmislio i misle da su izbori potrebni. Dakle, to će obnoviti verovatno neku energiju. Promenit će neke ljude sigurno i u poslaničkim klupama i u ministarskim klupama, pa će ti drugi ljudi verovatno sa novom energijom, možda i novim ciljevima, brže voditi Srbiju ka Evropskoj uniji koji nam je krajnji cilj i gde smo postavili neki cilj 2020. godine. E sad, ovako iskreno, kad dođete ovde, ovaj vaš prostor da kreirate politiku pored ostalog, kreirate i na mnogim drugim stranama, da li vam padne na pamet, danas je 10. februar kad razgovaram, izbori će biti tamo negde za 2 meseca. Da li vam padne na pamet, Vladane Vasiću, ti ovo, ti ovo, ti ovo, ti ovo, a dođu izbori pa bude drugačije. Da li vam to na neki način smanjuje energiju ili vam je, vi ste rekli da volite izbore, tako da ste me matirali, ne mogu do kraja da postavim pitanje, ali da li, kako to utiče na vas? Ne. Životno vas pitanje? Ne, ja ne razmišljam na tu temu da sam svojom radom, energijom, rezultatima i ciljevima obezbedio dobar izborni rezultat. Nego verujem da ljudi u Pirotu dobro znaju šta je ko uradio, u koga mogu da veruju, ko je postavljao ciljeve i ostvarivao ih, ko iza sebe ima rezultate i da će to ceniti i na izborima u aprilu 2016. godine. A često dobijate satisfakciju za svoje rezultate mnogo kasnije nego kad se nagrađujete. Kad tad. Tako da sam ja potpuno miran. Rekao sam puno puta, već sam dosta dugo predsednik opštine. Nije se puno ljudi kao predsednici opštine u Srbiji zadržalo toliko dugo. Možda je nekad prirodno da su ljudi zasićeni mene, ali ja mislim da još imam energije. Ja sam možda sad u najboljim godinama kada je u pitanju politika. A i pozicija koju ste zauzeli, da tako kažem, omogućava i nama Piroćancima da imamo čoveka koji je probio Sićevačku klisuru i rukuje se gore, recimo, sa premijerom i ne znam kim, što je jako bitno. Svako ko bude predsednik opštine u Pirotu imaće težak zadatak. Da li to bio ja, da li to bio neko drugi, imaće težak zadatak da nastavi ovde gde je Pirot sada, dakle da ga unapređuje, jer smo po meni podigli lestvicu visoko. Sa jedne strane bit će mu teško, sa druge strane bit će mu relativno lako, jer su mnoge pozicije izrađene, budžet dobar, lokalna samouprava dobra, javne financije dobre, javna preduzeća dobra, nema više radnika, mnogi kapitalni objekti u gradu koji su čekani decenijama urađeni, mnogi ciljevi, planovi napravljeni šta treba dalje, dakle to će sa te strane biti lako, a sa druge strane bit će teško. Pa vi odgovorite i na moje sledeće pitanje, a to je, mnogo toga je urađeno, a dolazi ovo. Dobro.
napravili ste dobar budžet, imate dobre planove, sad će biti rebalans, bit će prebačene sredstva na neke pozicije, što će biti jako bitno. Ja sam pokušao da prebrojim, nemam sve podatke, škole su slale projekte, IPA, sportski centar, dom kulture, nevladine organizacije, lokalna samouprava, preko 20. I šta, recimo tamo u junu mesecu stignu svi ti projekti, a dogodi se neko čudo. Ja... Oto potom. Ne, ovo pitam, čisto evo, ja bih volio da mene neko pita, ja ne znam kako bi se ponašao, možda bi mi bilo krivo, ali ipak sa druge strane dao, ovo sam dao mojim sugrađanima. Da, pa to sad pričamo na nivou šta bi bilo kad bi bilo. Hipotetički, rekao sam, ogradio sam se. Vidjet ćemo. Dakle, ja podlačim, izbora se ne bojim, izborima se čak radujem te svake četvrte godine, jer ja vidim i kod nas u lokalnoj samoupravi i u mom timu i kod mene lično, ta treća, četvrta godina polako počinje da neka pada energija, a onda se probudi ta energija pred izbore, morate stvoriti nove planove. Dakle, mi ćemo imati, što se tiče izborne kampanje, čistu kampanju, pristojnu kampanju, kampanju gde ćemo ljudima reći šta smo uradili i šta ćemo uraditi. Gde ćemo imati u raznim sektorima našeg života nove ciljeve. Ali još i ravno... To ću vas pitati za to na kraju da zaokružimo, pa da to bude kao neka poruka. E sad, ovo će možda biti malo škakljivo. Vi ste vam pilota na jednom mediju nešto rekli. Ja ću pokušati da po neke stvari ja kažem, ne tražići od vas da ih vi kažete, a sa druge strane da pokušam da čujem od vas informacije. Javna je tajna, ili kako ja to kažem, glasno se čuti, da je ovde nedavno bio visoki funkcioner, po koji put ne znam, da je razgovarao sa vama, da su pozivi iz Beograda stigli i da je ponuđeno pilotu, evo tako ću da generalizujem, da bude saradnik stranke koja vodi državu. Sa druge pak strane, u SNS-u u Pirotu postoje dve frakcije, to je takođe javna tajna. Jedna... Samo dve. Dobro, ja ću generalizati u dve, možda ih ima više. Jedna podržava Vladana Vasića i Aleksandra Vučića, direktno kaže. Druga koja dolazi u odborničke klupe ovde i koja govori na najgori mogući način o vama, izgleda, ograđujem se, da podržava nekog drugog. I posle svih ovih razgova, ne tražim od vas da mi kažete šta ste dogovorili, ali kako gledate na sve ovo? I još ovo samo, vi ste poručili da na republičkom nivou želite sa naprednjacima, jer je to dobro za Pirot. Ponavljam, jer je to dobro za Pirot. Dakle, ja pokušavam da budem zaista racionalan u životu i u politici. Ja mislim da se pobednik republičkih izbora zna i da će vladu voditi, odnosno da će budući premijer biti i sadašnji. Ako on želi saradnju sa Pirotom, ne vidim nijedan razlog što Pirot ne bi želeo saradnju sa vladom Srbije, sa premijerom. Ako smo radili dobro na nekim projektima kao što je izgradnja mosta, izgradnja bazena, izgradnja fabrike Tigar Tiresa ili koridora, što ne bi nastavili da radimo? Dakle, sa te strane ja prihvatam ili pružam ili uzimam pruženu ruku. Sa druge strane, na lokalu, ljudi koji prezentuju lokalni SNS ne zaslužuju da vode ovaj grad. I tako ću pričati... Deo ljudi dobro prezentuju, dobro ste rekli, mislite na ove koji su u odborničkim klupama. Vrlo sam bio predstavan. Deo ljudi koji prezentuju SNS u Pirotu ne zaslužuju da vode ovaj grad. Da li će se to promeniti? Vidjet ćemo. Dakle, imamo jasan stav, želimo da sarađujemo sa vladom Srbije, da razvijemo Pirot dalje, a sa druge strane želimo da pozovemo ljude da ponovo glasa za koaliciju za Pirot. Da li je tačno da ste vi, gospodin koji je bio ovde, rekli da prihvatate saradnju sa SNS-om u Pirotu, ali ne sa, hajde da tako kažem, ovom frakcijom koja se pojavljuje ovde u odborničkim klupama? Jer tamo postoji druga frakcija koja, mogu da vam kažem, više kritikuje SNS ovaj koji se pojavljuje ovde nego vi ili ne znam ko drugi. Mislim da ne treba sve reći ni javno. Dakle, postoje neke stvari koje zaista treba javno reći i o bilo kakvim razgovorima, ali deo priče koje vodite, pa i mi posle ove emisije vodimo neki deo lične priče i sa drugima, ostaje ipak između nas.
Koalicija za Pirot na lokalnim izborima? Koalicija za Pirot na lokalnim izborima je sada već pripremljena, sprema se. Kako ćemo nastupati, ostaje još malo prostora da razgovaramo, ali ja se nadam još jednoj pobedi. Novinari obično, to je otrcano pitanje, traže odgovor na to da sa ovima nećemo, da sa ovima hoćemo. Ako želite, odgovorite, ako ne, s obzirom da se još nije zakuvalo i da još možda treba biti oprezan. Takvih pitanja ću narednih dva meseca biti svakodnevno. I moj odgovor će uvijek biti isti. Dakle, koalicija za Pirot ima najširi mogući koalicijni potencijal u Pirotu. I za kraj ono što sam rekao, predizborna kampanja se nije zakuktala, samo što nije. Svi su u svojim bunkerima, svi se dogovaraju. Kakva je vaša poruka? Moja poruka biračima. Pa dobro, Piroćancima, u širom smislu. Evo Piroćancima, ne samo uže vašim navijačima, tako kažem. Moja poruka Piroćancima je isto kao mojim sinovima. Razmišljajte. Dakle, uvek u životu promislite sledeći korak. Ako vam je sledeći korak izbor na lokalu, razmislite. Ko je šta uradio, u koga imate poverenje i birajte. Znači, ne glasajte, glasanje je automatizam, nego birajte. I nećete pogrešiti. Sve vas ću, ovo nije bio razgovor u okviru predizborne kampanje, ovo je bio moj razgovor sa predsjednikom opštine Vladan Vasića, što mi je obaveza prema našim posjetiocima portala i slušalcima, a kada dođe vreme za drugačije razgovore, to će biti drugačije forme i imat će naravno i neku drugačiju cenu. Hvala vam lepo za ovaj razgovor. Mi očekujemo sva ta prijatna iznenađenja, neka ste rekli, neka ćete sačuvati kada bude bilo potrebno, ali ono što je važno to je da je lepo živjeti u Pirotu. Hvala i vama, kao i uvijek, medijima na usluzi. Hvala lepo.